i nikada ovo nemoj da radite. Drugari, dobro jutro, da ne kažem drugovi i drugarice. Posle dužeg vremena vas vodimo na jednu planinsku, to jest planinarsku avanturu. Ovog puta idem sam, pošto Doki nije tu. Vodim vas na Raks, planina u istočnoj Austriji. Najviši vrh Raks planine je Hohe Kuppe, 2007 metara, ali danas idemo na drugi vrh po visini, a to je Dreimarkstein i on je negde oko 1970 i nešto metara. Mala ispravka, nije oko 1970 metara, nego 1948 metara je vrh Dreimarkstein. Evo kako se približavam planini, ovde je prava zima. U Beč snega nema nikako, dok ovde onako baš je zimska idila. Priroda i planine se ne osvajaju na silu, one se upoznaju korak po korak, tiho. Raks Alpi se nalaze na istoku Austrije, tik iznad Bečke nizije kao prirodna kapija između civilizacije i alpskog sveta. Iako nisu najviše planine Alpa, Raks ima nešto što se ne meri metrima. Ima karakter. Pripadaju severnim Vapnevačkim Alpima, planinskom sistemu oblikovanom vodom, vremenom i strpljenjem prirode. Ovo je planinska visoravan, široka, otvorena, ponekad pitoma, a već sledećeg trenutka surova i ozbiljna i baš zato savršena za priču. Raks čine brojni vrhovi koji ne dominiraju snagom već prisustvom. Najviše među njima je Hohe Kuppe sa 2007 metara, krov ovog planinskog masiva. Zatim na severnim ivicama visoravni uzdiže se Prenavand, monumentalna stena koja se strmo obrušava u dolinu. Nešto tiši, ali jednako upečatljiv je Jakobskugel, vrh sa kog Raks pokazuje svoju mirniju stranu, talasaste livade, blage grebene i osjećaj potpune izolacije. Ako vam treba razlog da krenete u prirodu ili bar da joj se na trenutak vratite iz udobnosti svog doma, dobrodošli. Ovo je putovanje koje počinjemo i završavamo zajedno. A tu je i Dreimarkstein, vrh visok 1948 metara, mesto gde se susreću 3 pokrajine, 3 pogleda. Uspon ka njemu nije tehnički ekstreman, ali zahteva poštovanje. Ove planine su decenijama bečko utočište, mesto gde se bežalo od gradske buke, ali i mesto gde je nastajala ideja modernog planinarstva. Planinski domovi, savršeno obeležene staze i žičare svedoče o snažnoj planinarskoj kulturi. Turizam ovde nije agresivan, on je u dogovoru s prirodom. Za sad ide dobro. Neki sat vremena pešačim. Trudim se da ne zastajem mnogo, a voleo bi da vam snimim što više, jer baš ću da budem u cajtnot s vremenom, ali mislim da ću da stignem. Za sad, uživajte u zimsku idilu. Inače, cela ruta do vrha i nazad je negde oko 16 km. Nema 16-15 km i 700, mislim da je možda ima i 16. Tako da nije baš kratka. Sneg je malo otežava kretanje. Usporava me, ali
ide dobro sad. Raksija i botanička bašta na otvorenom. U proleće i leto livade eksplodiraju u bojama. Alpske orhideje, encijani, runolist. Biljke koje rastu sporo, ali odlučno. Kao da znaju da ovde opstaju samo strpljivi. A iznad tih livada život. Divokoze koje bez napora prelaze litice, mrmoti koji zviždukom najavljuju uljeza, orlovi koji kruže visoko kao čuvari planine. Ovo je njihov dom, mi smo ovde samo gosti. Zimi se ovde pejzaž menja. Sneg, vetar, led. Surovost zime vidi se na svakom koraku, u tragovima koje brzo briše vetar, u tišini koja postaje dublja. Zimi vas planina podsjeti ko je gospodar, bez reči, bez upozorenja. A ipak, uprkos svemu ili baš zbog toga, sve postaje očaravajuće, lepo i posebno. Stvarno je prelepo. Moram pauzu jednu da napravim, jer je tuša u nosu. Uspon je poprilično ozbiljan, strm, tako da kratka pauza, pa onda ovo je šprint i nikada ovo nemoj da radite. Jer nisam siguran da li ću stignem za gondolu nazad za žičaru, a imam povratnu kartu za 3:25 i ako su zadnje idu u 4:30, ali ako su pune neće mi primeti, morat ću da se spustam pešaka, a onda će mrak da mu uvati. Imam čevolnu lampu, ali ne želim da dođem u tu situaciju, tako da nastavljam dalje. Vidimo se na vrhu. Da vidite pogled. Tu smo ispod vrha, ali ima dosta uspon još. Tu smo blizu do planinarsku kuću. Mislim da ovo blizu vrha. Nisam siguran još koliko, ali kad budem izbio gore malo, naravno da pravim pauzu, onda ću pogledam. Mogu da vam kažem da je ovo bilo baš onako sprinterski. Približavamo se vrhu. Ono tamo što vidite, mislim da je to Hojkupe, 2007 metra najveći, to jest najviši vrh Raks Alpa. Pogledajte pogled. Pogledajte ovu milinu i ona dva. Ne znam da li ih vidite u daljinu, ona dva kralja nose mountain bajkove na leđa i penju se na vrh, onda će po ovaj sneg i po ovaj led da se spuštaju biciklama, znači svaka im čast. Uživajte još malo u pogledu. Sad, ja ne znam da li možda vidite divlji jarac. I to ogroman. Tu je pravo ispred mene. Kako me je Bog nagradio s ovo je privilegija. Ogroman je. Ogroman je. Kakva milina, kakva privilegija. Inače smo
jako blizu vrhu, s tim što gubim stazu. Moram da vidim gde su prolazili ostali ljudi. Opa, evo. Pažnja, propadanje u sneg. Znači mora se gledati. Javljam se s vrha. Evo. Jer je postalo malo nezgodno za hodanje. I evo me, stižem na Dreimarkstein, 1948 metra. Baš sam ga bio požurio, iskreno, do kapi zadnje snage. Pogledajte pogled odavde. Milina. Tamo preko puta mene, vidite, pravo je Hojkupe, najviši vrh Rax Alpa. Na vrhu nema spektakla, nema buke i baš u tome je snaga Raxa. Samo ti, planina i tišina koja govori više od 1000 reči. Pravo je zadovoljstvo i milina opet biti na planini, uživati u ovom pogledu. Privilegija, hvala Bogu za sve ovo. Sad malo snimanje, da probam da podignem dole, mada je vetar baš jak. I onda šprint nazad. 1 sat i ja u 3:25 imam žičaru za nazad. Do ovde mi je trebalo neki 2,5-3 sata. Onda mislim da ću stignem u kratko vreme. Idemo polako nazad. Ovo je bila jedna fina avanturica. Prava zima, sneg, malo brži uspon nego što sam planirao, jer sam malo loše vreme organizovao. Ali sve u svemu prošlo je super, sad se polako vraćam da stignem na vreme. Za povratak na planinu dobar izbor, odličan vrh za povratak u formu. Nije puno zahtevan, jeste malo duža staza, nije tehnički zahtevan, ne treba puno opreme. Tako da je ovo jedna, mogu da kažem, uspela avanturica. Idem sad polako nazad, žao mi je jer dron nisam mogu da podignem. Prejak je vetar, tako da smo ostali uskraćeni za te snimke. Pozdrav! Rax Alpi nisu planina koja te impresionira na prvi pogled, ali ako joj daš vreme, ostane sa tobom zauvek. Trud se isplatio, uskoro stižem na gondolu i to 40 minuta ranije, ali sam, brate, gotov. Ovo je bilo baš muški. I zato se ljudi ovdje i vraćaju, ne zbog vrhova, već zbog osjećaja da si makar na trenutak bio deo nečega većeg. Ovo je bio samo jedan deo naše priče, negde između planina i mora. Svet je prevelik da bismo ga upoznali odjednom, zato ga otkrivamo korak po korak, zajedno. Ako vam se ovaj video dopao, prošetajte našim kanalom. Možda vas tamo čeka baš neka priča za vas. Pozdrav, do sljedeće avanture!